kad sam došao u omladinsku školu, jako se puno radilo, jako se puno treniralo, igralo utakmica i jako sam puno napredovao. I stvarno sam jako zahvalan Istri što mi je omogućila odlične uvjete, odlične treninge i utakmice na najvišoj razini i to me dovelo do koraka koji me vodi u profesionalnu nogometnu karijeru. Htio bih čestitati prvenstveno Roku na transferu koji je ostvario. Jako je bitno u ovakvim situacijama da je igrač zajedno sa svojom obitelji donio odluku i želio transfer. Čestitke na tome. Njemu i njegove obitelji koji su se odricali dug niz godina, koji je jako dobro radio i razvijao se kod nas, odricao, koji je karakterno jako izuzetan dečko i uvjeren sam da je ovo dobar iskorak za njega. Sa druge strane, naravno da mi je i žao što odlazi, što je veliki talent i što se radi o posebnom igraču koji je reprezentativac Hrvatske, kapetan reprezentacije u toj dobi, ali ponavljam, u ovakvim situacijama je jako bitno da se ispoštuje želja igrača, obitelji i naravno da i klub da je sretan, zadovoljan i da je zajednička odluka takva. Odličnim radom i odličnim uspjesima u NK Istri upisao sam 10 nastupa za reprezentaciju i s reprezentacijom smo na turniru Vlatko Marković osvojili prvo mjesto. Osvojio sam nagradu za najboljeg igrača turnira. To iskustvo jako puno je prinijelo meni i mojoj karijeri, zato što sam jako puno toga naučio, vidio kako rade drugi klubovi iz Hrvatske, iz drugih zemalja. Stvarno sam jako zahvalan na tome i vjerujem da je Istra imala jako veliku ulogu u tome što sam došao do reprezentacije i ostvario takve uspjehe. Potpisao sam profesionalni ugovor s Red Bull Salzburgom. To je jedan veliki korak u mojoj nogometnoj karijeri i jako se radujem novim izazovima koji me čekaju tamo. Prije svega bih se htio zahvaliti svim našim trenerima u omladinskom pogonu. Ovo je njihovo djelo, njihov rad i ovo može biti samo još dalji poticaj za našu omladinsku školu. Želim se zahvaliti i Roku Žikoviću i njegovoj obitelji, te Roku želim sve najbolje u daljoj karijeri.